U prelepo uređenom dvorištu vrtićkog objekta predškolske ustanove Radost, heroj major Goran Savić u Novim Banovcima i danas se orio dečiji smeh. Kako i ne bi kada su se u sklopu obeležavanja Dečije nedelje družili mališani iz ove ustanove i njihovi stari i drugari pod živopisnim maskama iz osnovne škole Nikola Tesla. Deca su uživala u danima koji su posvećeni samo njima. Danas smo imali piknik. I šta ste radili? Pa bili smo napolju i uživali smo. Šta je tebi danas ovde najlepše? Pa kad igramo na tepihu i kad trećemo po dvorištu. Deca rastu od ljubavi, igre, hrane, vode, spavanja i svačega drugog. Pažnju, igru, san, jelo, piće i mnogo toga drugoga. Jel to ima u vrtiću? Nečega ima, nečega nema. Jesi ti možda išao u ovaj vrtić? Jesam, išao sam. I kako se družite sa drugarima? Pa, po običaju lepo. Bila je ovo uzvratna poseta koje su se radovala i deca i učitelji. Mi smo tu u stvari samo pratioci. Oni su nas doveli svojoj kući, pošto su kod nas tek mesec dana, ovde su bili dugo. Tako da su ova deca u stvari prepoznala sve što su ostavili pre neki dan, a mi se radujemo da vidimo ovaj susret između vaspitača i dece. To je nešto neprocenjivo, daje nam nadu da će jednoga dana nas tako sresti. Da li od ovoga deca rastu? Uvek. Do neba. U Novobanovačkom vrtiću heroj major Goran Savić svaki dan je posvećen detetu, a u Dečijoj nedelji u saradnji sa roditeljima pesma, igra i priča se čuju još jače. Deca su aktivno učestvovala u svim istraživanjima po lokalnoj zajednici i na taj način pozivali naše sugrađane u igru, delili brošure, aktivno delili naše dečija prava, razgovarali i intervjuisali u okviru projekta naše TV vrtić.com televizije. I prosto mi smo se tako igrali u lokalnoj zajednici i na taj isti način smo povezali saradnju sa osnovnom školom Nikola Tesla. Ovogodišnja Dečija nedelja obeležava se pod sloganom Šta detetu treba da poraste do neba i realizuje se u cilju poboljšanja položaja deteta u Srbiji, a u organizaciji Prijatelja dece Srbije.